U teška vremena, kada problemi nagrnu sa svih strana, teško je naći čoveka koji stvarno boli za sve. Boli me. Dok se drugi samo pretvaraju, njega zaista boli. Smena u visokoj peći 18 sati. Dnevno, a vikendom 16 sati. Zbog slabije ishrane, nas dvojica smo razvili sposobnost fotosinteze. Ali uprava fabrike neće da nas pusti da izađemo na pauzu za ručak na sunce, nego traže da dočekujemo ispod kvarc lampe u kantini. Gospodine, molim vas da najozbiljnije shvatite ovo što ću vam sada reći. I da mi verujete da vam ja ne bih to rekao da zaista tako i ne mislim. Ja. Ali mene stvarno, u potpunosti, boli. Ja najnormalnije radim, sedim i padnem i ovoliki betonski blok na glavu. S 15 metara dozgo. Gospodine, ja i moja dvoja, ja i moja dvoja deca spavamo u poplavljenom podrumu već 16 godina. I zbog toga što su kreveti moje dece ispod vode, oboma su narasle škrge. E sada oni deca ih u školi mislim zovu ih pogrdnim imenima i na plaži moram rolku da nose, evo i sad vidite. Kada se osjećate kao da ste vidjeli sve, kada mislite da više niko ne može da vas iznenadi, iznenadit će vas koliko ga boli. Dobro, dobro to, nego je li baš tako bilo? Ali, kad vam kažem, majke mi rođe... Ja. Kako me boli... Zaokružite šta god, jer njega zaista boli. Mogu da vam objasnim.